Pozdrav svima. Pored mnogo različitih načina kalemljenja koje postoje, ja ću danas pokazati jedan novi način, a to je kalemljenje sa bušilicom. Znači, za to nam treba jedna bušilica, burgija za drvo i ovakvi nastavci sa kojima ćemo da napravimo, znači, proširenje rupe da bi se pojavio kambijonski sloj na samoj podlozi. I imamo plemke koje smo čuvali u frižideru do samog kalemljenja. Evo, sada što trebamo da uradimo jeste da na mestu gde nam odgovara na samoj podlozi izbušimo jednu rupu. Rupa i ne mora biti toliko duboka. Negde oko centimetar dubine, je sasvim dovoljno. Evo vidite, to je otprilike ta dubina. I sada uzmemo kalen grančicu koja nam odgovara. Prikratimo dno kalen grančice. I sada trebamo, znači, da ovu kalen grančicu ovde u ovu rupu ubacimo. Skinemo koru u krug ovako sa same kalen grančice. Evo ovako. I prikratimo kalen grančicu na nekih 3-4 pupoljka koliko nam je potrebno. Sada kada smo to uradili, promenit ćemo na bušilici glavu i umjesto burgije stavit ćemo ovaj bit za proširenje. Evo ovako, znači njega smo promenili. I sada ćemo malo ovako da, vidite, znači kako se skida deo kore. I uzmemo kalen grančicu koju smo malo pre pripremili. Ovako skidam tako da bi kora, znači, bila ozlađena na ovom delu i ubacujemo kalen grančicu. Znači, ovde imamo malo veću rupu nego što treba. Znači, ovde nam je potrebno jedna deblja kalen grančica kako bi ovaj deo, znači, se lepo spojio. Znači, uzet ćemo jednu deblju kalen grančicu pošto ona nije dovoljno debela. Isto tako pripremit ćemo, znači, donji deo kalen grančice, znači odsečemo u krug ovako, skinemo koru. Znači, bitan nam je samo ovaj donji deo. Ovo je ovde donji deo, nam je nebitni. Ovo je tu. I sada vidite, znači ovaj kalen grančica je malo deblja i sada ćemo da je napravimo da paše u rupu. Tako što ćemo je donji deo malo istanjiti. To je to. I kada smo istanjili, znači napravili smo tanje pa sve na deblje, prikratimo na neku dužinu koliko smo izbušili dubinu rupe. Kalen grančicu prikratimo nekih 3 pupoljka. I sada kalen grančicu ubacujemo ovde u, znači, mesto, znači u rupu gde koje smo napravili. Znači uzmemo čekić i ukucamo kalen grančicu. Evo ga. I sada je lepo sela kora ovde okolo sa korom. I ono što je još potrebno da uradim jeste da
ovdje okolo zamažemo sa lepkom i vrh kalem grančice isto zamažemo sa lepkom i ovako izgleda jedan gotov kalem gdje smo kalem ili sa bušilicom. Znači ovaj način možemo da koristimo kada imamo negdje na glavnom stablu mjesto gdje nam fali koja grana i na ovaj način možemo da dodamo granu. Evo, sada ste vidjeli na koji način možete jednostavno da kalemite sa bušilicom. Od alata vam je potrebna jedna bušilica ili na akumulator, znači, ili na struju burgija koja mora biti malo tanja od same plemke. Ovo je bit koji skida koru i kada to imamo možemo da se bacimo na samo kalemi. Pozdrav svima!